Dobar dan, danas ćemo vam pokazati kako da montirate novi lavabo. Danas nemam pomoćnika i zato moram da napravim šablon od kartona koji će mi pomoći da označim mesta za bušenje rupa. Mesta za bušenje rupa možemo označiti i direktno na zidu, ali za to nam je potrebno da neko pridržava lavabo dok mi označavamo mesta za bušenje rupa. Kada smo završili crtanje šablona, isecamo šablon uz pomoć makaza i na šablonu izbušimo rupe kroz koje ćemo olovkom označiti mesta za bušenje rupa na zidu. Zid smo očistili i pripremili za montažu lavaboa. Sada ćemo izmeriti visinu od poda i označiti liniju do koje ćemo visine postaviti naš lavabo. Standardna visina za postavljanje lavaboa je 85 cm od poda. Zato ćemo i mi sada izmeriti 85 cm od poda. Zatim uz pomoć libele izvlačimo jednu horizontalnu crtu koja će nam zapravo značiti liniju do koje visine ćemo ugraditi naš novi lavabo. Postavimo gornji deo šablona na liniju i zatim označimo mesta za bušenje rupa. Kada uklonimo šablon, vidjet ćemo da su ostale oznake za mesta gde treba bušiti rupe za montažu lavaboa. Rupe na zidu bušimo pomoću bušilice, a dubina rupa zavisi od dužine same tiple. Naveli smo komplet ovih šrafova koji služe za montiranje lavaboa. Evo kako to izgleda. Znači oni imaju dva šrafa, tiple, imaju ove delove koji idu sa unutrašnje strane do lavaboa da ne bismo metal naslanjali na keramiku. Imaju ovako velike široke metalne platne i imaju dve matice za zatezanje. Sada ćemo ove tiple nabiti u rupe u zidu koje smo prethodno izbušili. U tiple prvo rukom uvrćemo šrafove. Rukom nismo mogli da uvrnemo šrafove do kraja, zato sada uzimamo ključ 10 i dve matice koje će nam pomoći da šraf zavrnemo dublje, odnosno zavrnemo do kraja koliko nam je potrebno. Obe matice navrnemo na navoj, s tim da u zadnju maticu zatežemo ključem, a prednja matica sprečava da matice nastave dalje vrtenje po navoju, već praktično vrte šraf koji se dalje uvrće u tiplu. Kada smo šraf uvrnuli dovoljno u tiplu, odvrnemo matice i isti postupak ponovimo i sa druge strane na drugom šrafu. Šrafove smo uvrnuli i sada ćemo postaviti lavabo na njegovo mesto. Šrafove pažljivo provlačimo kroz lupe na lavabou, a zatim sa unutrašnje strane prvo ubacujemo plastike, a potom platne i matice koje zatežemo prvo rukom,
a potom sve dodatno dotegnemo uz pomoć ključa. Matice dotežemo na taj način što postepeno zatežemo jednu i drugu stranu. Kada smo završili zatezanje matica, spajamo lavabo na vodovodnu mrežu, odnosno cevi koje vode vodu do slavine spajamo na dovodne ventile. Iako još nismo spojili odvod na lavabou, možemo da proverimo da li naš dovod funkcioniše kako treba, odnosno da li negde možda curi. I zato ćemo odvrnuti ventile i da to proverimo. Zapušili smo odvod. I sad ćemo da puštamo vodu, a evo ga radi. Toliko od nas za danas. Nadam se da vam se video svideo i slobodno možete ostaviti like ili komentar ispod videa. Doviđenja i vidimo se ponovo u nekom novom videu.